Dozvolite mi da vi predstavam jedan moj mnogo dobar prijatelj, su kogo se druže pred 30 i повеќе години во Beograd, jedan opasen lik koji во тоа време направи jedan mnogo опасен бенд koji ги загрози позициите на тогашните опасни бендови. Dozvolite mi da go povикам мојот пријател Влада Дивљан. Januara 73. neko meni glasno reče: postoji jedan Vlada mali, kad taj svira on zna da pali, to je on. Vlada Divljak! Dobro večer. Да честитам, инаку Влада Дивљан ја добива наградата за трајни музички вредности. Zaista sam dirnut i počastvovan, specijalno što sam ovu nagradu dobio iz Vlatkovih ruku, moram priznati. I tokom ove karijere koja se proteže vekovima, da ne kažem milenijumima, nisam baš dobio previše nagrada, bilo je tu puno pohvala, raznih reči, tapšanja po ramenu, ali ovo je zapravo prva nagrada koju sam u ovom regionu dobio i zbog toga mi je neobično draga. A posebno mi je draga što dolazi od najmuzikalnije nacije u regionu. Hvala vam od srca. Večeras je sa nama na bini i Saša Prokopijev, moj stari prijatelj, jedan od ljudi od kojih sam učio u onim važnim godinama formativnih 16, 17, 18. Veoma mi je drago što je tu. Još nešto hoću da kažem, budući sam napisao puno ljubavnih pesama koje su me možda obeležile. Prvi pravi poljubac, onaj filmski, podarila mi je jedna Makedonka davne 71. godine na Ohridu. Hvala joj. Раз, два, три. Мальчики, пламене зоре, будете ясна, а из краюка и из dimnjaka, pesma se ori, mladi radnici, želi se utra da pali si. Rosman, drugoj moj, radi veseli, bicikle voze, ponositi svi. Drugovi moji, radi veseli, pojede nove, nosit će oni. Već greje, jedna čarija, jutarnja rosa, zemlja mirisna, sunce ne greje, bogata žetva, nasmejem se ja. Paludni kružok на который я иду, там уже будет моя девушка, девушка-блондинка, которую я люблю. Мы вместе будем ездить на корабле, расстать высокие плечи, полюем я, алло. Руда се топи, насмеяться я, pesma se ori, pesma se ori. Idemo, plamene zore. Bude me isna,
Ognjevec. Hvala lepo, tako je. Vratili smo se nakratko u prošli milenijum.